I čao drugari, dobrodošli u moj novi video danasa. Vam opisujem Toka Boku, malo da se aktiviram što se tiče Toka Boke, a znam da i vi isto puno volite, zato što bukvalno Toka Boka je ta što sam ja postala preko nje popularna i zato i mnoga deca vole da ih da je gledaju i da igraju, pa ja to radim samo zbog vas, zato što želim da snimam videe za decu i to ću raditi samo zbog vas. Jako je meni Toka Boka malo onako, shvatit ćete kad budete došli u moje godine da će neke kao igrice vam postati onako malo dosadne, što ćete, budete tad zreli i sve to, ali ja to radim samo zbog vas i to je jedan dokaz koliko vas volim i da ću sve da učinim za vas. I da, imam jako dobre vesti pre nego što se bacimo novi video. Ja i Nikola nismo raskinuli, nego smo samo banovali profil. To sam proverila. Sa fake profila sam napravila da vidim da li mogu da ga nađem i nisam mogla nigde ga nađem, jer on uvijek izađe prvi. I sve moje drugarice su isto pokušali iz moje škole, skoro cijela škola je pokušala da ga nađe, su mi pomogli, zato što me znaju i sa TikToka i s YouTube-a, pa su htjeli da mi pomognu, zato što su vidjeli ono na zajednici, pa su htjeli da mi pomognu i rekli su da ne može da ga uopšte nađu, znači i banovali su ga. E sad, drugari, koliko može, na primjer, da traje taj ban na Instagramu? Da li to traje negdje do 5 dana ili sve to? Pošto meni je jako tužno, zato što uvijek smo navikli da se dopisujem i sve to. Koliko, na primjer, može da traje taj ban? Tako da pišite mi u komentarima, a mi idemo se baciti na video. Tako da, i da nismo raskinuli, jako sam sretna kad sam saznala da je to samo da smo banovali, jako sam se uplašila, ali dobro je. Dobro, nije me blokirao. Neka bude ban samo da me nije blokirao, zato što zašto bi mi prethodnu poruku napisao da sam prelepa i da sam najlepša devojka ikad? I posle, bukvalno to je bilo jako čudno, ali dobro, nije me blokirao. Tako da, drugari, nismo još raskinuli, svakako i nikad nećemo. Tako da, morala sam da javim, zato što ja vama uvijek javim, tako to. Evo da se bacim na video. Danas vam snimam kao našu noćnu rutinu, pa uživajte. Ovdje sam stavila Mariju i Luku da se kupaju. Ju, nisam tamo da ja upadnem u kadu, snimam. Sad ćemo da ih okupamo. Ja koristim ovaj šampon za Mariju i Luku. Sad sam natočala ovdje vodu. Sad ćemo da ih lijepo okupamo. Tako. Ćemo stavimo malo i ovog šampona. Ovo ću im stavim za kosu. Tako. Sad ćemo da ih presvećamo. Luka ti budi tu i Marija tamo. Da uzmemo pampers. Da presvučemo. Tako. Kao i Luku. Tako. To. Sve će bolje ovako da ne trošim sad jedan i drugi. Ju. Ovo će vam bacimo pošto su upišani. Fuj. Smrdi mi cijela kuća od tih pampersa. E sad se lepi čistim. Sada ću vas lijepo uspavam. Ne znam gdje su mi flašice. Ja nisam stavila flašice. Nema veze, sad ću vam napravim neki smutnik koji je za vas. Marija, nemoj da sediš na stolu, nije pristojno na stolu se sedi. E, ovo je za vas, ovaj smutnik. Ovo je neću, onda je pošto su grozni. Ovi možete da što su prelepi i ukusni, taman za vas. I čak su negazirani i 100% su prirodni, što vi bebe smijete da pijete. Ajde. Njami, njami. Je li ukusno? Gdje je vaš otac? Mislim da je on tamo. Dragi! O, ja ovdje gledam u plafon. Ti nisi normalno što gledaš u plafon. Nemam pojma. Ok, ajde da mi pomogneš da uspavamo decu. Drago, što si ti samo u duksu? Zato što nemam ništa drugo da obučem, trebam da kupim. A će mi daš ti da spavam u tom tvom duksu? Zašto ja da ti dam ovo? Što da ja da spavam? Pa ne znam. Jel hoćeš? O, dobro da ću ti. E, hvala. Prvo moramo da nahranim Mariju i Luku. Ti drži Luku da je napisaš. Ja ću staviti ovdje.
Ajde, idemo ovamo da uspavamo decu. Ti budi tu. E sad ćemo da ih uspavamo. Okej. Uzet ćemo ovo. Pa ćemo da ih sedemo tu i da ih vozimo tu da bi se oni uspavali. Hajde, Marija. Tako, hoćeš neku lutkicu da ti dam da si igraš? Kja. Nećeš. Ajde, sjetimo da se vozimo tako. Ali su stvarčice, ovo nećeš još nosiš, kad budeš porasla pa ćeš nositi. Ajmo da se vozimo, bravo, juj, koliko ih jatka. Ti pusti nešto da gledaš, nećeš. Dobro. Ajde, dragi, ti isto vozi Luku da se uspava. Drogo, drogo, ali neće da spava uopšte. Ma uspavat će se, samo polako. Hajde, spavajte. Kja. Hajde, morate da spavate. Marija je već zaspala. Tako, laku noć, Marija. Ajde, Marija je već zaspala, ajde sad i ti Luku. Luka neće uopšte spava. Daj mi ja ću da ga uspavam. Ajde. Sad će vidiš kako to ja radim. Pa dobro, kao si mu ti majka. Pa šta misliš da ti ne bi to mogao da uradiš? Samo kao ovako lepo lagano voziš i on će se uspavati. Eto ga, uspava se. Pa dobro, kao si ga ti rodila. Pa to ne mora da znači. Nisam ga samo ja donela na ovaj svijet. Dobro, ajde. Čuti se tamo. Neću da čutiš. Što nisi zategao ovaj kreden ako si ga razbucao ovako? Zategni ga. Što ja? Pa, zategni ga. Evo. Ja možeš sad? Da, sad je normalno. Što si sad tu uradila? Zaboravila sam da trebamo da spavamo sad tu. Oj, pa šta sam onda ja džabe za tegu u krevet? Ne znam. Ti sad nisi normalna. Normalna sam. Ne bira ko su ti normalna. Ja sam normalna. Znači spavam u kupačom kostimu. Pa dragi daj mi tu duksericu spavam. Ti spavaj u ovome. Jo, da se smrzim, a tebi bude toplo. A dobro. To ću da vučem, da spavam. A draga. A nemo, ja ću da spavam, to paš mi hladno. Samo da se istuširam. Ovo je tvoj peškar, drži ti, posle ideš posle mene. Dobra, ide. Drži i bade mantil posle. A draga, će mi vraći stvarno duksericu. A ne, meni je hladno, dragi. Dobro. Zašto me ovak tako glaši moram? Draga? Šta je bilo? Što ova kafa radi ovdje na krevetu? Da se prospe i posle ispečemo dupe. Ja sam to zaboravila da popijemo. Ti, draga, nisi normalna. Popit ćemo posle kad se istuširamo. I da se istuširam. Ja idem prva. Pošto ja svakako moram da obavim se stari u kupatilu. Moram posle da uradim svoju skincare rutinu. A prvo da se istuširam. Tako. Obuću ću bade mantil. Jaoj, pokvasi mi se peškir. Nemoj se, nek se malo ovdje prosuši. Bar malo. Znači, prvo da stavimo masku za lice. Kako je lijepo. Joj, pripiša mi se, ja majko moja. Joj, moram da idem u WC. Čekaj, pa moje žene. Možda ona mi je, brate, žena, šta će da je smeta sad? Ja moram da pišem. Aaaa, duh! Jaj, Drago, šta je ovo? Jaj, Drago, si ti to? To sam ja! Juj, dobro, pa si ti. Ko bi drugi bio nego ja? Šta se djeraš, još probudiš decu? Drago, bolje da si ti bila nego neki duh. Ajde, ne lupaj gluposti, ko bi drugi bio? Uplašio sam se, zašto si stavila to na glavu? Pa naravno da sam ja, ko bi drugi bio. Ajde sad me pusti, šta si sad upravo došao tu? U WC. Ajde, idi u WC i gubi mi se, ja moram da uradim tretman lica. Dobro. Aj, Bože. Ne mogu ni da se opustim od tebe, šta se deraš? Uleteo se od te, ko s Marsa si pao i razdro se. Hoćeš decu da nam probudiš? Ajde, pišaj tu i idi tamo. Gde si pošao? A mene pusti da uživam.
Dobro, 3 sata kasnije. Šta pišeš toliko 3 sata? Ko još piša 3 sata? Ajde, samo idi tamo, molim te. Jesi završio? Završio si. Idi sad tamo, a mene pusti duže. Evo, evo. A stvari? Sve koliko ja poslije ne se tuširam. Još smaraš. Ajde, samo požuri. Oj, kako mrzim. Samo mi non stop upadaš. Te što mi se piša, te što mi se sere, brate. Pusti me da uživam. Pa moram! Kako ste vi muškarci tako odvrtni. Znači ja ne verujem. Pustite na primjer djevojku da se sredi, da bude lepa. A ne samo da je ometate. Ajde ti tamo čuti to što se ti zadržavaš 3 sata u WC-u. Dok uradiš, dok se depilaciju, pa negu lica, pa pranje zuba, pa češljanje kose, pa uvijanje kose. Ajde ti čuti, jel hoćeš da ti budem lepa, onda čuti. Lepota mora da se plaća. Ja to nikad nisam čula da se lepota plaća. Pa, ako želiš da budeš lep, moraš da platiš. Šalim se. Tu se samo plaćaju kreme. O, dobro. Ja mi sad ti plaća, kupuješ lepotu. Ti sva nisi normalan, to sam se šalila. Ja sam, brati, prirodno lepo. Kupujem kreme i to na to potrošim pare. E, to me zanima koliko košaju te kreme. E, boj, ja ti ne pričam koliko košaju. Ajde, kaži mi. Jel neću da se ljutiš ako ti kažem? Neću, ajde. Sve je ukupno ovo koštalo 30.000. Čega, evra ili dinara? Dinara. Ti, brate, drago, nisi normalno. To pola moje plate! Te stuza. Pa u demu uvek imaš jeftino. Vidim kako imaš jeftino, 30.000 dinara si potrošila. Pa dobro, ako će ti budem lepa, onda čuti. Pa možda budeš lepa i bez toga. Ali ovo je nega lica, dragi, moraš da probaš, dođi vamo. Baš me zanima šta to imaš da mi ponudiš. Probaj nešto. Fuj, šta je ovako gnjecavo? Pa to treba tako da bude, sad staviš ga na, ovako na kožu. Fuj, ko da stavljam, ne znam ja na šta. Fuj. Smrdi na krastavce. Pa to je i napravljeno od krastavca. Fuj, krastavici se jedu. Pa to je nešto posebno što ženi se stavi i na oči kad stavi masku za lica. Fuj, šta ti bacaš pare. Ovo smrdi na neku kiselinu. Bože, dragi, šta ti izmišljaš? Ne, sam smrdi na kiselinu, pomiriši. Ovo miriše na pepermint. Fuj. Ti stvarno ne znaš. Fuj, ovo smrdi. I ja sam, fuj. Viš to. Nešto si mi nagovorila ovo da koristim. Pa kad si lud. Ti si bre luda, ti si mi to nagovorila. Dobro, ajte čuti i probudit ćeš Mariju Luku. Hoće ti već jedan izađi iz tog WC-a ili nećeš? Evo, samo da stavim još neke kreme i izlazim. Ajde, to si rekao 5 minuta da ćeš samo to da staviš i... Evo. Jel kako volim kad obučem tvoj duks. Devojke, da li vi isto volite da nosite od dečka odeću? Tako da pišite komentarima. To je samo za devojke pitanje. Jo, kako volim kad vučem oko tvoj duks. Mrš, sad ja nemam ništa da vučem. A dobro, vi kako mi lepo stoji. Neću. Ducam na tebe. A nemoj, vi kako mi lepo stoji. Šta se mogu da mu dam da... Možda da mu napravim... A nemam palačinke. Imam vafle. Gledaj, imam ni šminku. Paš bi sutra mogla da mi kupi šminku. Dragi, šta je sad dosado moja? A nisam dosada. Mogu da te pitam nešto? Pitaj dosado. A nisam dosada. Hoćeš sutra mi kupi šminku? Šminku. Da? Jel hoćeš? Pa kupit ću ti ako budeš jeftina, a ne da kupiš šminku, na primjer, koja ćeš da potrošiš na šminku tipa 40.000 dinara. A neću toliko potrošiti, molim te, treba mi šminka, please. Kupit ću ti, ali da potrošiš manje para. Dobro. Ajde sad da ti nešto napravim.
Ako jeste ivo, onda da. Ako nije, onda ne. Jeste ivo je. E, onda može. Gde mi je peškir? I kako si ti što da peškir ti je ispod ovog bademantila. Evo bože, gospode, nisam ni vidio. Eto. Dragi, šta si u sad uradio? Jao, još šurio sam se na ovu vodu, jao. Pa ti nisi normalna, pa naštimuj tu vodu da ti bude onako mlaka. Šta si pustio vrelu vodu? Ma nisam ni gledao. Ti nisi normalan. Ja kako mi se sviđa i tvoj duks. Mrš, sad mi je meni hladno to u ovoj kratkoj meci što ću spavam. Dok ću ti spavaš u mom duksu. A dobro, vi kako mi lepo stoji, sad sam jako sretna. Neću, ja nisam sretan. Sad ću da bučem ja tvoju hajku. Dragan, jesi ti ozbiljan? Da, ozbiljan sam, što? To je to. Kad pre? Pa šta ti misliš da sam ja, na primjer, žensko, da stavljam kreme, pa sve to? Ju, čega se obrijam? To si zaboravio potpuno. Pa dobro. Šta si sad uradio? Iseče se ovde. Pa ti nisi normalan, šta ćeš sada radiš? Jao, stavit ću ovo da me prođe. E, tamo to imaš, to sam kupila za to ako se negde posjećamo. Jao, kako sam smotan. Dobro si primijetio si smotan. Nije smešno. Pa pomalo jese smešno kad ne gledaš šta radiš. A što se ti nisi obukao? Vidjet ćeš sad šta ću da obučem. Pošto si uzela moj duk, sad ćeš ti vidjeti šta ću da obučem. Dragi si, ti normalan. Sad će vidiš. E, tako. Kako mi je sad lepo udobno u ovome. E, tako. Znaš što si obukla moju haljinu? Pa ti si obukla moj duks. Skidaj moju haljinu! Pa ti si žena obukla moj duks. Onda ja smijem da obučem tvoju haljinu. Ali to nije isto, skidaj moju haljinu! Neću. Skidaj moju haljinu s mesta. Pa ti si obukla moj duks. Ali to nije isto. To nije isto. Skidaj. Neću. Skidaj. Neću. Skidaj, rekla sam, moju haljinu. Što da ti skidam haljinu kad si ti uzela moj duks? Prvo ti skini moj duks, ja ću tebi skidati haljinu. Neću, skidaj moju haljinu s mesta. Neću, ti si meni uzela duks. Skidaj haljinu. Neću. Skidaj haljinu. Neću. Skidaj haljinu, to je moja haljina. Proti moj duks. Dobro, daću ti. Evo ti tvoj duks. Samo mi vrati moju haljinu. E, tako. Ja si sad zadovoljna? E, tako već može. Slušaj, mi je hladno. Jel ćeš opet da ti uzem haljinu? Ne. Onda čuti. Jesi ti pošla praviš vafle ili... Da, počela sam pravim vafle dok ti nisi obukao moju haljinu. Koliko je sat uopšte? Nemam pojma, negdje 10 sati uveče. Kako čudo da se Mari i Luka nisu probudili, se ovak tako bude. Čuti sad da ne urekneš decu, pa neću. Evo, izvoli pa... Drago si ti normalno. Ups. Pomerila sam da su za peglanje. Mogla si mene da opandrči s tim. Dobro i svinj, ljubavi. Evo ti kafa. E tako, sad ćemo gledamo neku našu emisiju. E, ajde. Sad ćemo ugasimo svuda svetlo. Je li je više zanimljivo kad je ugašeno svetlo? I u teci nismo ugasili svetlo. Koji smo mi debili. E tako, sad ćemo gledamo našu omiljenu emisiju i da jedemo. Njam, njam. Kako ti to možeš da jedeš? Fuj, pa ti poslao štane parče vafle u kafi. Drugari, ajdemo, kako vi radite? Da li vi kad nešto jedete da tako kao mlačite kao moj muž u kafu ili prvo pojedete i posle popijete kao kafu kao ja? Tako da, šta radite od ta dva?
Kako mi dosadan ovaj film. Ajde nešto drugo da gledamo. Hoćeš ovo da gledamo? Šta? Prazan televizor. Pa ti si ugasio televizor. Šta da gledamo kad si ugasio televizor? I u mene budali ugasio televizor. Ajde da spavamo. Ajde. Hoćemo staviti ovdje. Ajde, idemo da spavamo. Hajde, ljubavi. Šta si sad upalio televizor? Ajde, gasi taj televizor i doživamo. Neću spavam sama. Evo, dolazim. Ajde, nemoj dugo, neću spavam sama. 2 sata ujutru. Vidio ove budale, nema ga ovdje da dođu moj sa mnom. Gdje je ovaj? Ti još nisi došao kod meni, neću spavam sama, dođi. Dobre, evo dolazim. Gasi taj televizor i dolazi ovamo kod mene. Neću spavam sama. Dobro, ajde. E tako, lako noć ljubavi, lako noć. 3 sata ujutro i neko ih zove na telefonu da ih sprda. Dragi, neko te zove na telefon. Brate, ko zove u 3 sata ujutro, pobogu. Ko je ovo nepoznati broj? Hajde, javi se. Halo, ko je to? Da li vi prodajete traktore? Kakvi vas traktori spopali? Pa video sam oglas, da li vi prodajete traktore? Bože, šta je priča? Nemam pojma, drago, priča neke traktore. Pitam vas da li prodajete traktore, trebam da orem njivu. Izvinite, gospodine, ali mi ne prodajemo nikakve traktore. Daj ne pravi se budala, zvaću ti policiju i doći će ti na vrat ima da te zakolju. Gospodine, pogrešili ste broj, mi ne prodajemo nikakve traktore. Ko si bre ti? Ti mala tamo da čutiš, samo da znaš. Pitamo je da li neko prodaje traktore. Samo prekini vezu i blokiraj taj broj. Jel prodajete traktore, koliko koštaju? Znaš šta? Znaš šta? Nosi se ti u 3 lepe. Ej ti mala, pazi šta pričaš, šta će da ti doće policija, mrš! Si prekinuo? Drago, šta je ovo bilo? Nemam pojma, blokiraj taj nepoznati broj. Si blokirao? Da, šta je ovo se desilo, pričao nekim traktorima, kakvi ga traktori spopali. Nemam pojma. Ajde, ostavi samo taj telefon i dođi da spavamo i da se zagrlimo zajedno. Ajde. Ajde, zajedno spavamo. Joj, i da odjemo video. I drugari, ako se svidio ovaj video, obavezno lajkujte i ako želite još video toga boke, obavezno se subscribeujte moj YouTube kanal i izuništavajte veliki, veliki like na ovaj video. A mi se vidimo, a mi se idemo da spavamo. Ćao! Fuj, draga! Izvinim. Fuj, dragi, za tebi curi slina! Uj, izvinim.